Zloupotreba antibiotika, to je tema o kojoj ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostom. On je docent dr. Goran Stevanović, direktor klinike za infektivne i tropske bolesti i načelnik odeljenja za kliničku farmakoterapiju Kliničkog centra Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, stalno se provlači po medijima to da mi koristimo antibiotike kad god nam curi nos, kad god ne treba da se to radi. Šta kažu istraživanja? A čini nam se da u svetu to ljudi ne rade u toj meri ko što je kod nas zastupljeno. Pa, nažalost, radi. Svugde u svetu postoji značajan problem ogromne upotrebe antibiotika i kako u veterinarskoj, tako i u humanoj medicini. Ako se zadržimo samo na upotrebi u ljudskoj populaciji, upotreba antibiotika je ogromna. Neke zemlje to drže malo uspešnije pod kontrolom, kao što su, na primjer, u Evropi, skandinavskih zemalja, Norveške, koja ima relativno nisku za evropske pojmove upotrebu antibiotika, ali s druge strane imamo zemlje gde, nažalost, i mi spadamo, kao što su Grčka, kao što je Kipar, kao što je Bugarska, koje i pored svih napora i dalje troše velike količine antibiotika. Zašto to radimo kada svi stručnjaci kažu da to ne bi trebalo da radimo? Dakle, zašto nam je lakše da uzmemo da pijemo antibiotik nego recimo da damo analizu, krvnu analizu i da vidimo da li smo za antibiotik ili smo samo za neku terapiju čajevima, vitaminima, supama? Pa postoji veliki broj razloga za to. Prvi i osnovni jeste urođen ljudski strah od bolesti, što treba razumeti i treba poštovati, gde ljudi očekuju da im bukvalno odmah nakon prve posete lekaru bude bolje, da prestanu sve te gobe i ono što je, nažalost, ritam savremenog života, da se odmah sutra dan vratimo svojim obavezama, poslu, da ne prihvatimo potrebu našeg organizma da neke stvari jednostavno odleži. I u tome leži značajan procenat zahteva naših pacijenata, naših ljudi koji se razbole, da što pre dobiju nešto što će im odmah pomoći, a to se najčešće se pošteže za antibioticima. S druge strane, deo bolesti se izmenio. Izmenila se težina bolesti, izmenila se onako kako se one prezentuju, klinička slika i to ponekad iz mere opreza, zahteva, davanja antibiotika i onda kada nismo u potpunosti sigurni da ih treba dati. A zašto je opasno koristiti antibiotike onda kada oni nisu potrebni? Pa na prvo mesto svaki lek može i da šteti, što praktično znači preterana upotreba bilo kog oblika leka, uključujući antibiotike, može štetiti samom čoveku koji ga koristi. S druge strane, postoji nešto što drugi lekovi nemaju kao svoj neželjeni efekat, to je razvoj otpornosti na antibiotike. Otpornost stiču bakterije koje su antibioticima izložene i uglavnom ih stiču onda kada mi koristimo neracionalno antibiotike. A to je ili suviše kratko, ili u suviše maloj dozi ili onda kada se oni daju za situaciju gde oni nisu adekvatni u celoj toj priči. Dobro, ali da li su i koje bakterije, ili postoji to spisak ili kako to funkcioniše? Dakle, koje bakterije su postale otporne na antibiotike? Ono što trebamo svi mi da budemo svesni jeste nešto su mikrobiolozi davno rekli. Ako date dovoljno vremena i dovoljno antibiotika, svaka bakterija će postati otporna. Ali postoje lideri u tom polju, jednostavno bakterije koje brže razvijaju rezistenciju, otpornost na antibiotike i sada je svugde u svetu aktualan problem acinetobaktera, pseudomonasa, Clostridium difficile koji u svim bolničkim uslovima svugde u svetu predstavljaju sada najznačajnije patogene koji u nekim situacijama postaju vrlo teški za kontrolu. Dobro, objasnite nam, doktore, dakle, kada koristimo jedan antibiotik, recimo, znamo da imamo česte infekcije, mi znamo za nas, jednom nam je doktor prepisao određeni antibiotik i sada ne bismo išli na svaka tri meseca da se pregledamo, mi to konzumiramo svaki put kada nam nije dobro. I onda postajete rezistentni na neki, odnosno bakterija postaje rezistentna na antibiotik. Da li postoji neko vreme koje bi trebalo da prođe da uopšte taj antibiotik ponovo počne da deluje na te bakterije koje se razvijaju u vašem organizmu, ili jednom kada postanete rezistentni, odnosno bakterija, više taj antibiotik do kraja života ne bi trebalo da koristite? Kako to funkcioniše? Pa funkcioniše tako što prvo nije svaka povišena temperatura situacija u kojoj treba dati antibiotik. Što praktično znači, ako imate slične tegobe više puta, ne znači da su sve one uzrokovane bakterijama. Znači, ne znači da uopšte treba antibiotik. Na drugom mestu ne znači da je uopšte to uzrokovala ista bakterija. Što praktično znači da jedna osoba ne može stalno i uvek koristiti potpuno isti lek. Drugim rečima, ne možemo
sami da se lečimo. Neophodan nam je pregled lekara koji će odlučiti prvo da li treba antibiotik, drugo koji antibiotik je potreban. Dalje, ako bakterija razvije otpornost na antibiotik, taj soj bakterije ostaje do kraja njegovog života otporan na antibiotik, što ne znači da ista osoba taj soj bakterije stalno nosi sa sobom. Drugim rečima, razvoj rezistencije na antibiotik određene vrste bakterije je više opasnost za sredinu, više opasnost za druge ljude nego za samu osobu kod koje se to desilo. Zato što ako je ona bolesna i inficirana rezistentnim sojem, lekari moraju da iznađu način i za sad, hvala Bogu, postoje uslovi da se iznađe način da se ta osoba izleči, što praktično znači taj soj se uništi, ali on može da izađe u opštu sredinu, u opštu populaciju i ono što se stalno svugde dešava u svim bolničkim sredinama u svetu ostaje može ostati u bolničkoj sredini. To je opasnost koja postoji od česte i ponovljene upotrebe antibiotika. Da, a šta se dešava u slučajima, recimo, kada imate pacijenta koji uzima antibiotike na svoju ruku i u prvo vreme mu se učini da mu je bolje od tog antibiotika? Nekako se čini da ste na pragu da se izlečite i momentom prestanka uzimanja antibiotika ili posle par dana ti simptomi, svi koje ste imali, vam se vrate. Pa vi onda krenete još jednu terapiju, možda niste dovoljno dugo pili. Dakle, to može da traje u nedogled u nekim slučajevima. To ne može da traje u nedogled. To traje vrlo dugo i to je ono što svi stručnjaci svugde u svetu pa i kod nas insistiraju. Pacijent se ne može lečiti sam. Prosto jednostavno neophodno je za svaku bolest, za svaku indikaciju dati antibiotik u adekvatnoj dozi. Znači količina je bitna, dužina trajanja i vremenski interval. Ako se bilo šta od toga ne uradi kako treba, čak i ako ste dali najefikasniji mogući antibiotik, on neće postići dobar efekt. Postoje antibiotici koje recimo ne smete da uzimate više od jednom godišnje, koje ne smete da uzimate više od dva puta godišnje? Ne, ne postoje. Ne postoje. Znači, antibiotici su vrlo upotrebljivi lekovi u odnosu na mnogi drugi lekovi, vrlo bezbedni lekovi. Ono što je neophodno jeste da ih niko ko nije lekar ne uzima sam na svoju ruku i drugo da ih lekari dobro poznaju i da znaju kad ih treba dati, u kojim okolnostima i normalno u kojoj dozi. Ali znate da ljudi, ja vas sve razumem, ne pokušavam ja da vas nagovorim da vi kažete uzimajte sami antibiotike, nego da prosto na neki način nas dovoljno uplašite, ajde tako da kažem, da nam to ne pada na pamet. Znate da mnogo ljudi ima koji kažu, evo recimo imam malu bebu, uzet ću nešto mi nije dobro, uzet ću Hemomicin, to je antibiotik opšteg spektra, sigurno će mi biti bolje. Pa onda vas uplaši da je lekar opšte prakse pa kaže ne smete da uzimate Hemomicin više od dva puta godišnje, pa ne znam, ili kako se zove onaj drugi, ima neki koji ga menja sumame. Da, nije ni važno. Ali je li to istina ili može zaista da vam bude loše, zato vas to pitam, može zaista da vam bude loše ako uzimate Hemomicin jednom u tri meseca ili on samo više ne deluje? Dovoljno vam je loše da ako lek koji je do sada delovao više ne deluje i ako je bakterija koja je izazvala infekciju napravila rezistenciju, vi onda uzimate lek prvo bez bilo kakvog efekta, o ubeđenju da nešto pametno radite za svoj organizam, a onda će se na kraju desiti neka od teških komplikacija i onda morate da završite u bolnici. Znači, ja ne želim da plašim našu populaciju, jer ih ne treba plašiti. Treba ih samo dobro informisati, da znaju. Jeste to i naša zakonska odredba. Po našem zakonu je zabranjeno protiv zakonito prodavati antibiotike. Oni mogu da se dobiju samo na lekarski recept. Postoji jedan dobar razlog zašto je to tako, ne samo kod nas, nego u većini zemalja na svetu. Prosto i jednostavno, da biste mogli adekvatno da koristite antibiotike, morate ih izuzetno dobro znati. To opšta populacija ne može, neophodni su lekari. Da, i kada čitamo te neke novinske članke, neke savete, onda tamo uvek piše uskoro nećemo imati čime da se lečimo zato što koristimo antibiotike, šta god da nam fali, uzmemo antibiotik. Da li je to zaista tako? Dakle, da li svet ide u tom pravcu? To je realna opasnost koja postoji. Antibiotici su praktično, kao i svi drugi resursi, vrlo iscrpljiv resurs, vrlo ograničen resurs. Njih u ovom trenutku ima dovoljno, ali ako se nastavi ovakav trend razvoja rezistencije, postoji mogućnost da u nekoj budućnosti, ako se ne razviju novi antibiotici, a razvoj novih antibiotika ide vrlo sporo i vrlo teško, nećemo imati s čime da lečimo ljude. U ovom trenutku to nije problem, ali mi moramo da mislimo na našu decu i na našu budućnost, što praktično znači ako sačuvamo sada efikasnost antibiotika, za 15 ili 20 godina imaćemo čime da se lečimo. Hvala vam mnogo na gostovanje i hvala na svim savjetima koje ste dali našim gledaocima. Evo šta se dešavalo na današnji dan, dakle 21.